Miavo Linda, peva mi da kuvam, tralala. E, ali vidite, nije sve u jelu. Ima nešto i u govorno-jezičkom razvoju. Zato dok kuvate, a vi pričajte i pevajte svoje deci. Vidjet ćete. Jesam pekar koji noću kuva. Gukanje je sinonim za bebeći jezik. Gukanje se razvija tokom drugog tromesečija. Igrajte se sa svojim detetom izgovarajući glasove K, G i H. To su glasovi koji se izgrađuju korenom jezika i bebi je lako da ih ponovi kada leži na leđima. To su grleni glasovi u kombinaciji sa vokalima. Dok leži, beba i sama uživa u produkovanju grlenih glasova. Razlika u odnosu na to kada je beba sama i kada je neko u aktivnoj komunikaciji sa njom je u količini i kvalitetu glasova. Kada je osoba koja stimuliše ispred nje, beba će to činiti mnogo duže, mnogo ushićenije, mnogo kvalitetnije i obilnije nego kada je sama. Znači, već tada pokazuje se koliko je jedna stimulacija i uticaj izvana za bebu bitan u jednom komunikativnom aktu. Ovaj trenutak bismo mogli da zabeležimo i kao početak dijaloškog odnosa, kao odnosa ja pa ti, kao odnosa komunikacije. Nije dobro zasititi bebu neprestanim govorom, niti je dobro ostaviti je da dalje završi taj dijalog potpuno sama. Treba joj dati dovoljno vremena, ali ukoliko se za to vreme beba ne oglasi, ponoviti stimulaciju i opet dati dovoljno vremena. Bebi je potrebno vreme da osmisli, odnosno da na neki način sama izgradi taj svoj odgovor i produkciju. To se zove razgovor sa latencom. Znači, dajemo bebi vreme da nam odgovori na stimulativni akt. Ne žurite. Komunikacija sa bebom nije samo podsticanje takozvane predverbalne veze razvoja, već je pre svega razmena emocija, način za ostvarivanje bliskosti. Mnogo toga se kazuje osmehom, dodirom, pogledom i to je sastavni deo komunikacije sa bebom. Gde je tata? Gde ti je tata? Šta je to? Bravo! Bravo, Aleksa! Taši, Aleksa! Bravo, ljubavi, bravo, bravo, bravo.